stvari u Španiji da sve može da se desi kad se ljudi dogovore, tako da ovaj, to je to, mislim. Mada u Engleskoj se selektivno otkazuju utakmice, pa je onda to drugi tip problema. Ali opet pokazuješ moć, ko ima moć, a moć ne mora da bude uvek vezana za mesto na tabeli i sve. U Španiji, dobro, evo ovde Real bio žrtva. Jeste, ali nije Osasuna tako je povlačila konce, tako da to je to, mislim. Ne znam, mislim da taj odnos prema Realu od kad je Lopetegi došao, da to baš nije jedna ljubavna priča. Naljutili koja ima uspeha i da gospodin predsjednik Saveza i gospodin čelnik Lige nisu baš srećni sa Realom i sa Peresom, koji pritom i ruši i UEFA i Špansku Ligu i Špansku Federaciju i sve što postoji. Florentino Perez je Darth Vader, to svi znaju. Kako napreduje stadion taj? Pa znaš šta? Šta kažu tvoji građevinski izvori, mislim, iz Madrida? Gledam ja onaj YouTube stvarno svakog dana, mislim, eto, preporučujem i drugima da ne budem baš ja jedini koji to radi. Mislim da je to ključna stvar koliko će trajati korona. Mislim, Florentino Perez prvo je čipovan to 5G, pod jedan, a pod dva on zna ono što drugi ne znaju. Prvo počeo je radove i srušio stadion kada su ljudi već mislili da će to da se završi brzo. On je znao da neće brzo da se završi. Po onome kako to meni izgleda, radovi će biti gotovi u junu. Znači, nema ništa od navijača do sledeće sezone. Pa dobro, nema. I ovaj, ali on je to znao pre godinu dana, tako da to treba samo da se istakne. I lepo napreduju radovi. Nisam siguran da ću voleti stadion. Mogu mi izgleda kao neka konzerva. Pa izgleda kao svemirski brod. Pa da, biti igrao futbol u svemirskom brodu. Mislim, nekako mi je suviše futurizam. Ali dobro, mogu da shvatim, sve je prostor za reklamu sada, zaista. Znači, svaki delić je prostor za reklamu, led ekran i ludila, sve se događa, tako da mislim da će stadion biti spreman kada bude došao jedan od ove dvojice koje će naši gledaoci da izaberu iz Paris Saint-Germaina.